I pozdrav ljudi, dobrodošli u još jedan klip. Sa vama je Jugoblas i u ovom klipu igramo Dark Souls 3. Ja mislim da sam rekao u par videa već da ću igrati ovu igricu, ali možda i nisam, ne znam. Čak ma kažem, vjerujem će biti neki dugačak serijal, čujem što. Dok nam bude išlo solidno, dok ne bude, više ne bude mnogo što ima prvi lik. Bukvalno ne znam kako se igra, ništa. Znači, dok budem išao s prvim likom dokle ću i snimati. Ništa više, ništa manje od toga. Tako da, nadam se da ćete uživati. Sad idemo neki uvodno, no. Ovo je, znam ovo Savi slučaj. Dosta moćak boss, moćno izgleda i to sam pogledao po slučaju grubu i rekao pogledaj ja bi slučara i no, šta misliš? Ovo je sigurno najmoćniji Light, ja. Može ovo spremat? Može, enter name. Čekaj. Tako. U-G-O-B-O-S-S. Nisam stavio ovaj eventi, mail, age. Klasa. Warrior. Kako je to? Ja vidim se. Da. Warrior, ćemo da uzmemo gift, life ring, light bomb, fire gem, sword, nice. Ring, stavimo fire bomb. To bi bilo to. Sad. This chapter, yes. Pošlo nam su vam 3 minuta, ako ništa nismo uradili, nema veze. Sigurno sam ću stići to prvog, tako kažem, tutorial bossa u ovom videu. Planiram da ovi videi budu malo duži, nego inače oko pola sata gore dole. Tako da ih ne očekujte svaki dan, to što će mi treba da ih postavim i sve to. I evo nas. Sada ja vidim ovo. Strong attack. To. To. Ok. Šta je vamo? Dash. Kilo nije nikog. Ništa, u Dark Soulsu često imaju skrivenih zidova. No izlazori volo, kad udariš on nestane. Tako da sam isprobao, činilo mi se onako kako će, koja će nastati. Tako. Za backstab. Stali smo. Nije ništa. Oga. Tako. Nema nikog. Idemo vamo da vidim šta ima. Turn back. Neću. Ali on duboka voda, tako da
Uvijek što zebano ne možemo držati. U... A uvre. Što ga udara ko konj? Drink. Ne, drinku se tu. Gdje se drinkuje? Dobro je. Jebem ti. Okej, ovaj je dosta jak za nas. Bar za sad. Gdje ga? A skinuli smo mu bar nešto. I to mi je dobro znati. A, umre. Drink. To. Ujebem ti. Bukvalno nismo skinuli ni pola health. Ali ono dosta jako, ali pogotovo za početak. Možda je ovo bilo lakše s nekim Pyromancerom ili tako nekim. Koji ga može na daljinu rokati. Fuck. Ne, dobro. Znači kad ćemo skinem bar pola healtha, to mi je neki cilj. Eto, blizu smo te polovine. Dobro je, jako gotovo. Jebem ti, repa me zakači. Ništa vidjeti, nećemo još da idem na ovoga. Previše je jak. Na njega ćemo malo kasnije kad malo izleveli. Demon's Great Axe. Kad budemo to imali. Au. Demonic Fire. To. Vidim koliko skidova je strong. Mislim, on je dosta spor. Vidite. Znači ovaj strong attack je jači, ali dosta sporiji od ovog klasičnog, tako da ga ne koristim previše čisto. Što sam ja još jedan brzu varijantu. Okej. Pravo su dvije ruke. Što kažu da oni provi igraju s dvije ruke, mislim bez shielda. Ja ne da igram bez shielda. Ali po mene to je žešća glupost. Sljedeći gledaj opciju da igraš sa shieldom, što i broji kao igrali bez njega. Bez veze. Da, šta nije ništa. Bonfire. Na ovome se ovdje save-o igrač. Sad sam čuo igri kad poginem, ja sam stvaram opine tamo na početku. Okej. Leave. Nijem jednu opciju trebati na bonfire-u, tako da... Koga dodat nekad... Tako. To i ti. I opet ne uspio ovaj. Strong attack. Ja ne udari jer ovo su jako solidno brzi. Kao što i ti imaju ovo lagano oružje, tako da.
Navikao sam u kecu. Što sam skoro igrao kecom, na shift je štit. A ovo nije tako, pa mi je problema. Ali dobro, naviću se. Kao što vidite, ovo je boss. Ja sam izgledao par gameplayeva, tako da znam. Sad uvadim ovaj mač i on ustaje tamo. Mi smo već skinuli healtha malo. Jebem ti. Bože. Kako me tako udari, jebem ti. Ko? I to baš po ovoj strani koju će oni zakucati u zrak. Jebem ti. Kaži, drink. Što sam navikao na više Estusa. Jebem ti teledirigovani napadi, brate. I dobro. Spavori vam tek onda udari. Idu kurac. Ludex. Gunder. Kak se već zoveš? Malo mi se komp sad čuje. Malo smo ga preforsirali. Jedan. Idemo opet. Sad ne trošimo ove healte za džaba. Znači idem sad polako. Bez pokušaja strong attack. Ti. I ti gotovi. Nijem što ima vama. Što sam nešto propustio. Gdje sam? Ne mogu se prijećiti. Ne sam. Ti si mrtav. Ovo je gore živo, ne znam. Idem. Kako on mene ovo sad skinuo? Helte, majke li mi spao. Meti malo ljudi. Eto. Kako me tako udari? Nemaj šestus. Fuck. To je taj teledirigovani napad. Znači kad se vi malo prema što krenu udari dođete, onda nikudarac vas prati. To je sjebano. Mnogo. Ovdje baš išlo nešto. Ostavite ovu epizodu. Ću malo s drugim likom malo igrati pa ću onda. Možda ne ide ovaj Warrior klasa. Ne, fuck, zamalo.
izvinite. Možda koristim shield, na to nisam mislio. Fuck. Ok, pomaže. Ne 100%, ali pomaže. Ko? Fuck, jebem ti. Ko? Ovo je bio pokušaj nekog teletirigonog napada koji nije uspeo. Fuck, brate, šta je ovo? Ja koji sam igrao stare Dark Souls, ovo je ne liči još na Souls igru, ozbiljno, znači ovo je mnogo brže. Dobro, reci. Fuck, brzo. Begaj. Au. Ne stiže da popijem, oj bože. Au, a ništa video bar bude pobjedim ovog. Ako ništa isreću vam ja. Tako da mi nećete vidjeti sve moje pokušaje ako ih bude previše. Znači još nisam navikao na ovako brzu igru. Sve ovo se igra uvijek bilo onako, ajde relativno, onako nismo sporeni brzi nešto između. Ali ovo brzo naopako. Da sam možda Souls igru sad. Dobre, malo se dalje drinkujemo. To. Goran sam ga omaši. Ovaj. Njegova second phase, druga faza. Ujebem ti. To. Gdje? Begaj. Izgubio sam lok. Beži. Dobre, za malo ljudi da me ubije. Dobre. Gdje si pošao? Pen. Šta ovdje ima? Broken Straight Sword. Šta će mi to? Gdje? Šta vamo? Ništa. Na to neki lik da ima ne može ovdje. Padnem sam. Čisto od njega nikog više.
Bonfire. Bre, idiote. Bonfire. Rest. I još šta može? Travel. Turn spell. Ok. B. Level up. Koliko ima? Da vidimo šta će. Vihor nam HP povećava. Endurance. Vitality. Strength. Dexterity. Vigor. Strength. I endurance. I to je to. I što još imamo ovdje, ovo Firelink Shrine, pa završava video. Ujeb. Strašno nam poginuti ovako zbog gluposti. Dok kad pobijem sve neprijatelje, kada mogu sam treba da prođem, ja ću onda poginuti, to što ću pasiti. Ajde mi ništa, to je bilo to za ovaj snimak. Lajkujte, komentarište, šerujte, subscribeujte ako niste do sad. I znam da niste.